da narod napolju sve to vidi. Iskreno, meni je ogroman kompliment kad neko ko od prvog dana ovde krade, sakriva zajedničke hrane, krade od ove gospođe Kate ovamo, nasilje nad ženama konstantno, urlanje, svađanje i to. Kad on meni kaže da sam loš čovjek, iskreno, to me stvarno ni jedan posto ne dotakne. Nisam loš čovjek. Ako sam ukrao čarape, eto, neka bude da sam lopo, višu. Opušteno, ja tebe nikad ne prekijam, ali on je već sučenik. Pitanje na svoje vaspitanje, ja pokazujem na ovaj način, kada neko priča, ja ne upadam. To je moje vaspitanje, Miljanovo je njegovo. Što se tiče toga što on priča za mene, ja stvarno neću da se obazirem na to, niti me stvarno iskreno interesuje. Njegov je to obraz, njegova je to priča, njegova je to stvar. Ja sve što sam imao protiv njega od prvog dana ovde, zvao sam ga 100 puta napolje, prošetao sam s njim, sve loše što mislim o njemu sam uvek u lice rekao. On je taj neko ko dođe kod Mikija, mene i Bore, priča s nama drugarski, pokupi sve informacije, mi mu sve nešto otvorimo, on ode pa posle druga ljudima i to. To je on. Što se tiče tih šamara, ja sam spreman i ovde da primim od njega šamari na polju, tako da neko ko je spreman da pokazuje agresiju na polju, on je spreman i u realitiju, tako da te prednje kad izađemo na polje šamar, stvarno se to malo zaplaši. Nisam ja rekao, ja sam rekao da na polju treba da ga zavio čovjek da voli kokera, znam to što važno. Niti mislim. Što se tiče spremnosti na šamare, ja sam se nešto iznervirao i rekao, uradiš ti ovo i ono. Istog momenta je sutra dan meni Bora postavio pitanje na njegovu inicijativu, jer je Miki njima rekao, ako ja u javnom servisu, znači ako budem rekao, on je njemu zaprijetio, on je odmah zvao javnog tužioca. Ili da ti nikom ponikoše i u crnu zemlju pogleda. Ako si šmeke, ti meni rekao. Stvarno, dušite, nisam navikao da agresijom i pretnjom odgovaram na agresijom i pretnjom. Jedino što je moguće to je da kad ti neko preti u realitiju se obratiš nadležnim službama za to. Tako da ja stvarno nisam došao ovdje nijedan posto da uzvraćam nekome nasiljem ili upadanjem porodice ili bilo šta. To što je on psovo meni porodicu, ja njemu neću, to je opet moj obraz i moje vaspitanje. Sve što priča o meni, nek nastavi da priča, samo je razlika između mene i njega, što njemu kažem u lice, a on ide okolo i mene ogovara, jer izgleda nema ono što mi to kažem. Hvala.